Idemo na snimanje nove serije koje će se emitovati na K1 televiziji, na našoj televiziji. Sitkom je u pitanju. Filip je na licu mesta i sve će nam naravno reći, kao što smo i navikli od njega, šta, o čemu se radi, ko igra i čime će nas to glumci obradovati upravo na kanalu K1. Svi će u dobrom društvu. Pustite džingl. Ma, mi smo ove polekli u dobrom društvu. Gledaj ti kolika je ekipa tu. Veliki pozdrav, dečko! Veliki pozdrav za vas, Boško, Aleksandra. Veliki pozdrav za naše gledalce. Pre nego što išta kažem, za početak jedna pesma. Snijeg pade na behar na voće. Snijeg pade na Molim vas, kakva je ovde atmosfera? Jedan veliki pozdrav iz Obrenovca. Nalazimo se na snimanju serije Koleginice. Prva serija u produkciji K1 televizije koja uskoro počinje emitovanje. A znate šta je smisao života? Kada dođete da snimate seriju Koleginice, a sretnete koleginicu. Pa šta drugačije može biti? Nećemo da kažemo da je smisao, nego slučajnost. Vidiš kako se to namestilo i ja nisam mogla da odolim. Ja kad sam videla brendirano moju kuću na mikrofonu, ja sam odlučila da te zamolim da ja sad vodim ovaj uključenje. Znate da sam loša u lajvovima, ali ja ću se potruditi. Hoću da vam predstavim sve. Atmosfera je jako dobra, verujte, nema konzumacije ovih nedozvoljenih pića koje ne smem da kažem kakva su, nego jednostavno tako ponesu glumci, živeli Filipe, ponesu atmosferu sa sobom, sale ne padaju u kadru. Hoću prvo da vam kažem ko je zaslužan da sve izgleda ovako dobro i da nema nikakvih tenzija. To je naš reditelj Marko Glušić, mlado dobro dete, dugo nisam srela nekog ko je toliko lepo vaspitan. Sada da te ja ne hvalim puno na televiziji, hoću da mi kažeš koliko je teško da se radi sa svim ljudima ovim ovde talentovanim i malo manje. Apsolutno talentovanim, apsolutno nikako nije teško. Ne može ni da bude teško iz jednog vrlo jednostavnog razloga, zato što nam je ekipa dobra. Imamo jako dobar kadar, kvalitetne ljude koji daju maksimum i u kadru i van kadra, to jest ispred scene i iza scene, apsolutno tehnička i netehnička ekipa daje apsolutno maksimum i ja mislim da je to najvažnije i najbitnije i to se u kadru i u proizvodu finalnom vidi. Hvala ti, Mare. Ja se nadam da će stvarno da se to i publika, što se kaže, zalepi za te stvari. Nije Marko najmlađi, tu su moje mlađane kolege, jako dobri klinci, poslušni. Kakvi smo mi stari, jel vičemo, jesmo ljubazni, neljubazni? Pa, ljubazni ste uglavnom. Uglavnom? Šta su primedbe? Primedbe? Nema primedbe. Nema primedbe. Nema primedbe. Uglavnom je atmosfera pozitivna. Sad, to što malo dolazi do nekih pretumbacija, malo se promeni tekst, malo se ne promeni, to se lako reši, zato što su s nama profesionalci. Videli ste ih malo pre kako pevaju, ali njihovo primarno zanimanje je gluma. Dve glavne glumice, to je glumice koje tumače glavne uloge u ovoj seriji su Vesna Stanković. Vesna, hoću tebe prvo da pitam ovako, kakvo je iskustvo raditi sa ovim diletantima? Pa, sve u životu treba iskusiti, sve treba probati. Što nas ne ubije, ojača nas. Dobro, Tamara, crkavaš od smeha. Da li je to iz lika, obzirom da igraš doktora psihologije, jednu strogu, opasnu ženu, koja mene stalno maltretira, predsednicu kućnog saveta, Maru. Da li to odneseš i kući posle snimanja ili sve ostane ovde, ta strogoća? I uvek ponešto ponesem i kući za svaki slučaj. Nikad se ne znam. Da, ali nisam stroga. Nisam stroga. Viš kako se smeju. Jeste. Sale, čime ćemo da kupimo publiku? Šta je to što mi imamo, a ostali nemaju? Majku. Ja tražim majku i majka. Majka! Gde si majka? Jesi tu negde? Ja tražim majku u ovoj seriji i pronašao sam devojku. Tako da, majka, ćao, devojka, dobrodošla. Šta je to stvarno što publika može da očekuje, osim da se dobro nasmeje? Jednostavno, kad je atmosfera ovakva van kadra, mora to negde da se prenese i na publiku, je li tako ili ja grešim?
Ne, apsolutno ne grešiš. Ne, apsolutno ne grešiš. Zaista, koleginice su jedan nov model humorističkih serija. Sve je brzo, sve je mnogo dobrih fazona. Semir Gicić je zaista prevazišao samog sebe, mada smo mi se, Boga mi, puno potrudili da ga isto ova... Dođi, Semire, da ga ona... Šta si mijenjala? On je čovjek koji je pisao ovaj scenario i mislim da je jako lepo napisao dijaloge, monologe, trijaloge, tako da svaka ti čast... Kvartologe, skinuo si naočare, to je lepo, jako, zbog televizije, nastavi. Pa ja sam tu na setu, dopisao sam sebi lik samo da bi pratio, da ne brišu, znači tu sam da hvatam da ne brišu i hvala njima što izgovaraju, lepo oni to izgovaraju, fino to, onako, valjda smešno bit će. Šalim se, zadovoljstvo je stvarno raditi sa ovakvom ekipom, režija, svi okolo, glumci, tako da, ponudili smo, pa valjda će se gledati. Sam dobar. Gledat će se, to je sigurno, zato što ja volim tako da ostavim najslađe za kraj. Dobar dan, kolege, izvinite ako niste prešli nivo, samo hoću nešto da vas pitam, dobar dan. Ovo mi je ispunjena želja iz detinjstva, da igram s Borisom u kadru. Možeš samo kažeš dobar dan i mahneš gledaocima, ne moraš ništa drugo. Dobar dan. Hvala ti, Boki. Reci mi, da li smo napravili dobar proizvod? Dobar dan. Mislim da smo napravili dobar proizvod koji će se gledati. Oni pojma nemaju ime da li će se gledati ili ne. Hoće, nagađuju. Ovo će biti super fantastičan sitkom. Prvi ovakav kod nas. Zbog čega je prvi ovakav kod nas? Pa kažu da je ženski. U stvari na kraju iznađe se gledalci, nije baš samo ženski. Biće, tako reći, za celu publiku. Htio sam da kažem koga ja igram. Reci, da. Ima tu i muškaraca nekih. On je sve vreme u liku, tako da on govori iz lika sve vreme ovo, tako da ne može da izađe i svaka ti čast. Hoćeš da sedneš ovdje? Ne, samo nastavite. Da, ima muškaraca, to ste videli, i ima i žena. Hoću da vam predstavim još dve žene. Znate kako, uvek se pravi neki igrani program da moraju da budu i dobre cice, jer ljudi vole da gledaju dobre cice. Zdravo, dobre cice. Zdravo. Hoćete da mi kažete malo nešto o vašim likovima i koliko vam je zabavno na ovom snimanju? Kako sam se ja odmah prepoznala ovom dobre cice. Miljana Kravić, naša koleginja. Inače, ulozi Slavice na Instagramu Slaki, majke glavne junakinje, i dobre cice uz to. To je jedna mama onako koja pokušava da bude jako urbana, jako moderna. I uživala sam igrajući je. Barbara, je li mnogo teško ili je mnogo zabavno? Pa, mnogo zabavno. Kad sam s tobom. Ovako mi je mnogo teško. Eto, vidite, nisam ja ostavila džabe za kraj Barbaru, da bi ona poentirala. Ovo smo se dogovorila unapred, dobila sam stotku. Dobro, nemoj sad da otkrivaš. Mnogo vas ljubim sve u studiju. Ako hoćete nešto da pitate, vi pitajte Filipa, ja se odjavljujem. Ćao, volim vas. Samo malo. Ja sam za kraj ostavio komšinicu Maru. Maro, kako si se ti snašla u ulozi? Hvala na pitanju. Bilo je dosta teško i naporno, zato što Semir voli da piše replike koje su predugačke, onda ja to sve moram da štrihujem. Ne mogu da pamtim mnogo teksta, zato što puno radim, nisam naspavana, nemam vremena. I u principu dobro sam se snašla, jer znaš šta sam primetila? Naprimer, ja kad igram, dođu kolege iz režije da sednu da gledaju. Znači, šmiram za sve pare. Znači, odlična si. Mogu da ostanem da te gledam? Obavezno, molim te, bit će ti zabavno. Ostajem da te gledam, to obećavam. E, nadam se da ste uživali u ovom prilogu, ali pazite, mislim da je nešto... Jesmo spremili nešto i za kraj? Drugu strofu. Ajde. Ja ću da uživam. Drugu strofu, ali pevaš ti s nama, može. Tri, dva na m, ono. Tri, četiri, sad. Nedelja. Nedelja i svi smo tu, sve podsjeća na sreću. Gledajte, koleginice, na K1, idemo! Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Idemo gore svi! Nedelja i svi ste tu, daleko negde sad, na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Neće ovo niko gledati ako...